să susținem la vremena. Za kišu ima vremena, ali za suze nema vremena. I kako kaže Jaca, nije lako, ali za suze nema vremena. To bih baš volila da čujem večeras, Poljubac i Srce za vas, ali i za Đuleta. Veliki pozdrav za Jaca. Lepo. Za ovu želju. Nastavljamo domaćicom, mada nije baš samo domaćic, jedna kooperacija. Ali izre. I veliki pozdrav za...